Ruski dron pogodio je rezidenciju estonske ambasadorke u Ukrajini Eneli Kolk u Kijevu, zgrada je oštećena, ali nije uništena, napad je počeo u četvrtak uveče i trajao je 8 sati, a ambasadorka i njen partner bili su u skloništu. U jednom trenutku izgledalo je da je opasnost prošla i vratili su se u svoj stan na gornjem spratu, ali, ipak, dronovi su nastavili da lete i napadaju, a pogođena je i naša zgrada, rekla je Kolk. Ambasadorka nije povređena i može da nastavi da boravi u toj zgradi, prenosi estonski javni servis RV. Kolk je navela da je dron udario u zgradu u 5:30, ali da nije bilo žrtava jer niko nije bio na gornjem spratu, šteta je ograničena na spoljašnju fasadu i krov zgrade. Pogođen je ceo gornji sprat, ali na sreću svi su ostali nepovređeni, dodala je ambasadorka Estonije. Ministar spoljnih poslova Estonije Magnus Cahna izjavio je da je ruski dron pogodio kuću u kojoj živi estonska ambasadorka u Kijevu i poručio da je Ukrajini potrebno više protivvazdušne odbrane. Niko nije bezbedan u Ukrajini dok Rusija ne zaustavi agresiju. Ukrajini je potrebno više protivvazdušne odbrane da zaštiti svoje građane. Ne bi trebalo da se navikavamo na ovo, naveo je šef estonske diplomatije na platformi X. Protekle noći jutros na prilazima Kijevu oboreno je više od 30 ruskih dronova, a zgrade su oštećene u 6 okruga grada, preneli su ukrajinski mediji. Estonija je članica NATO saveza od 2004. godine.